Pozdrav se Kiraši, danas pričamo o tome zašto su cene kod nas veće nego u inostranstvu, odnosno kako dolazi do toga. Pokušat ću da vam detaljno sve objasnim, slušajte pažljivo, jer ako ne slušate pažljivo imat ćete glup komentar što neki od vas često znaju da urade. Ok, kada bih hteo jednostavno da objasnim na pitanje zašto su kod nas cene veće, odgovor bi bio ovaj. Mali smo kao zemlja i apolitični smo u proseku hardcore. Ok, ovo sam rekao su krupne reči, a ja stojim iza svojih reči uvek. Pa da ne trpim mnogo, hajde da vidimo zašto sam ovo rekao i zašto ovo mislim i šta je potrebno da se uradi kako bi cene bile bolje. Ili u najgorem slučaju da vam bar objasnim zbog čega su cene takve kakve jesu. Također bih vas podsjetio da je ovaj video podržao Surfshark, naš dugogodišnji sad već partner. Ukoliko iskoristite Xcode, ostvarit ćete dodata 3 mjeseca besplatno, odnosno dobiti 3 mjeseca gratis da budem precizniji. Tako da, Xcode, i ako vam treba kvalitetan VPN, Surfshark je upravo to. I malo kasnije ću detaljno objasniti Surfshark pogodnosti. Kako funkcioniše kada se prodaje neki proizvod? Dakle, neko taj proizvod treba da napravi. Evo konkretno ovdje imamo GeForce RTX 4060 grafičku kartu. Kompanija Asus je proizvođač ove grafične karte. Ali da li je zapravo kompanija Asus proizvođač? Zapravo, proizvođač i ona osnovna komponenta bez koje ne bi moglo da se napravi ova grafička karta je grafički čip koji proizvodi konkretno u ovom slučaju kompanija Nvidia. Dakle, Asus bukvalno zakuca na vrata kompanije Nvidia i kaže treba nam za RTX našu 4060 grafičku kartu, ovaj model ili više različitih modela, znate da uvijek postoji Strix model, ovaj konkretno ovdje je Dual i slično, treba nam recimo 1000 čipova. Naravno, mnogo je veća cifra u pitanju, ali recimo da je to 1000 čipova. I Nvidia njima kaže, ok, cena za 1000 čipova je recimo $100 po komadu. Onda Asus kaže, ok, nama je potreba u stvari zapravo veća, hajde dajte nam 10.000 čipova. Cena onda više nije $100, cena je onda $75 po komadu. Onda Asus shvati, aha, ok, na količinu dobijamo popust i generalno gledamo tako funkcioniše trgovina, što više uzmeš dobit ćeš bolji popust, tako da nemoj da budeš budala. Ako kupuješ recimo komad nečega, a tražiš kasnije 10 komada toga isto da platiš istu cenu, jednostavno ne treba to da radiš. Naravno, ovdje ne pričamo o mikroekonomiji kad kupuješ nešto preko kupujem prodajem, pričamo o velikim igračima i velikim ciframa. Suština je da ste shvatili suštinu, dakle, što više kupiš, dobit ćeš bolju cenu, zapamtite, ovo je jako bitno. E sada, kompanija Asus je kompanija koja će praktično na celom, da kažemo, tržištu da prodaje komponente, a kad kažem celom tržištu, mislim na kompletno svjetsko tržište. U zavisnosti od veličine zemlje, njene potražnje, odnosno potrebe da se kupi ova jedna grafična karta, zavisi i nabavna cena. Tu sad dolazimo do kolaboracije, odnosno saradnje, između distributera te neke zemlje i kompanije Asus. I ista je ona priča. Ako naručuješ 1000 komada, ne može da bude cena veća nego kad naručuješ 100 komada, odnosno kad naručuješ 100 komada, cena je veća nego kad naručuješ 1000 komada. Jednostavno, što je veća potražnja, dobiješ bolju cenu za taj neki proizvod. A šta se onda dalje događa? Distributir recimo kupio grafičku kartu za red veličina, nije bitno koliko košta, samo da skapirate. Dakle, $200. I razlog zbog čega se neko naziva distributerom je taj što upravo ta reč je suština distribuira hardver. Dakle, oni nisu ona prodavnica u koju uđete, kupite ili neki online shop, oni zapravo prodaju tim prodavnicama i tim online shopovima. Primjer radi, jedna od kompanija koja se bavi distribucijom AMD Intel procesora kod nas je kompanija Asbis. Ali Asbis nema svoj shop. Ko ima svoj shop? Ima Gigatron, ima Exceed, ima VIP House, ima PC Praktik. Odnosno ta neka maloprodaja, da se tako izrazimo. Ali postoji male i velike maloprodaje. Gigatron je konkretno veliki kupac, dok je recimo neki mnogo manji lanac prodaje računara ili kompjuterski opreme, kako to želite da nazovete, manji kupac. I onda kad pogledamo celu tu traku, da to tako nazovemo, odnosno pipeline, dakle imamo inicijalnog proizvođača Nvidia koja je zaradila. Imamo Asus koji je zaradio kad je prodao distributeru. Imamo distributera koji je zaradio kada je prodao malo prodaji. I imamo malu prodaju koju je zaradila kada je prodala vama, finalnom kupcu. Dakle, svaku u toj liniji mora da zaradi, inače biznis ne bi imao apsolutno nikakvog smisla. E sada, imamo više malo prodaja i onda je na neki način gužva na tržištu. Dakle, ako recimo Kocka i ja kao dve malo prodaje prodajemo nešto za po 10 dinara, a imamo treću malu prodaju koja prodaje to za 9 dinara, nekako je prirodno da ćete vi kao kupci da odete
kod tog ko prodaje za 9 dinara jer je jeftinije, ali tako? Dakle, ideja je da se uštedi i to je skroz legitimno i logično. Međutim, nije tako jednostavno. A da bi vam plastično objasnio, hajde odemo na web i da vidimo kako to izgleda na webu. Ovdje sam ukucao jednu najskuplju grafičku kartu koja može se kupiti kod nas na tržištu. Dakle, u pitanju je GeForce RTX 4090 u Asusovoj izvedbi Tough Gaming. OC varijanta. Kaže cena od 241.000 do 310, odnosno 311 skoro hiljada. Ali ajde da se mi uhvatimo za tu najnižu cenu. Dakle, vidiš, imaš ovdje cenu iz 279, klik, klak, kako se vi zove, 241, PC Praktik 241, Bazar 241, Frog 243, BC Group 245, a recimo kod Xida je 246.000. Mi konkretno ovdje kukavamo našu cenu, hajde vidimo cenu te iste grafične karte na ipon.hu sajtu, odakle manje više svi oni koji švercuju hardware pa prodaju, poslije na kupujem prodajem, naručuju, ali vratit ću se na to. Dakle, ovdje je cena 834.640.000 forinti. Koliko je to tačno para? To je 2151 euro. A ako se vratimo na ovu našu cenu 240.000, naša cena je 2050. Dakle, ovu grafičku kartu mi prodajemo zapravo jeftinije, to jest uštedit ćete 100 evra. I sad se postavlja jedno krajnje jednostavno pitanje. Na koju foru ovaj lik na kupujem prodajem, koji je by the way Subotica, Subotica se graniči sa Mađarskom, čisto da steknete red veličina, prodaje ovu grafičku kartu za 1890 evra, odnosno 1900 evra. Kad se u Mađarskoj prodaje za 2150 evra, a kod nas za 2050 evra. Kako toliko niža cena? Ok, kako sve funkcioniše? Dakle, distributer, kada uvozi hardware, on mora da plati carinu i porez. Jednostavno, nemoguće je da državi izbegneš plaćanje carine i poreza. To čak ni Al Caponeu nije pošlo za rukom. Zapravo, završio je u zatvoru upravo zbog toga što nije plaćao porez. Što bi se reklo, priča s ubistvima, drogom i svim ostalim je prošla lagano. Ali kad nije platio porez, završio je u ćorci. Dakle, sve se tu nešto vrti oko poreza. E sada, koliki je naš porez? Naš porez je 20%. Na tehniku. Koliki je porez u Mađarskoj na tu istu tehniku? 27%. I Mađarska je poznata kao jedna od zemalja koja ima najviši, da kažemo, porez, odnosno najvišu stopu na tehniku. I šta sad mislite kako se dolazi do one cifre? Dakle, hajde vidimo koliko taj neki lik sa kupujem prodajem ima zapravo prostora da se igra sa cenom. Kupio je grafičnu kartu u tom istom ipon.hu. Također, vjerojatno je dobio neku dobru cenu i on, jer ima otvorenu firmu u Mađarskoj i tamo je legalno kupuje i nije malo prodajna cena, nego recimo nije više 2151 euro, nego njega recimo košta 2000 euro da to kupi. Ali recimo da je platio isto koliko biste i vi platili da ste otišli i kupili tu grafičku kartu. 2151 euro i kada stavimo 27%, dobijemo prostora i kalkulaciju od 580 evra. On je konkretno jeftinio mađarske cene 250 evra, a od naše srpske cene 150 evra. Međutim, kada tih 250, odnosno 150, u našem slučaju oduzmemo od cifre od 580, eto koliko je on zaradio čisto od prodaje grafičke karte. Što bi se reklo, ni torao ni kopao. E sada, mađarski PDV, odnosno porez na dodatnu vrednost, se zove AFA. Ne znam od čega je skraćeno, kapiram da je isto što i porez na dodatnu vrednost samo na mađarskom. I ako malo istražite interneta, odete recimo na Reddit i lako ćete naći celu priču. Vraćanje poreza u Mađarsku je popularna AFA i nešto što je popularno za kupce koji posjećuju ovu zemlju. Mađarska je zemlja sa velikim porezom i on za tehničku robu iznosi 27%. Građani Srbije, Bosne i Crne Gore prilikom kupovine vrednosti veće od 45.000 forinti u Mađarskoj imaju pravo na povraćaj poreza. Oni tada priložu originalni račun prilikom izlaska iz Mađarske, pri izlasku potrebno izabrati kolonu koju se čeka na provjeru robe i računa. Novac od povraćaja poreza na kupljenu robu nije moguće dobiti odmah, već najranije sljedećeg dana prilikom sljedećeg izlaska iz Mađarske. Najkasnije u roku 3 mjeseca, dakle kada sljedeći put budete išli u Mađarsku opet na neki business trip ili da ovako nešto kupite, možete da podignete vaš novac. I kaže, zbog ovoga je Mađarska veoma privlačna zemlja za shopping. Naravno, treba imati na umu da roba koja ulazi u Srbiju, a veće vrednosti od evra, podlaže carinjenju po srpskim propisima. I tu dolazimo do čuvenog švercovanja. Realno, iPhone je u Mađarskoj jeftiniji, em ti vrate porez, em te niko na granici neće smarati što si prošvercovao jedan telefon, jer uvek možeš da ga predstaviš kada baciš kutiju kao tvoj lični telefon. Zar ne? Mislim, ko će to da dokaže, šta ti pretura po džepovima da te smara za telefon? I sad se tu vraćamo opet na ovaj početak video materijala. Ko je
prodao taj telefon? Srbija ili Mađarska? Naravno, prodala je Mađarska. A zašto je to bitno u našem slučaju i slučaju naših cena? I tu sad dolazimo do glavne fore. Ali pre glavne fore, Surfshark. Za sve vas koji niste upoznati, Surfshark je zaista jedan jako moćan VPN. Ako iskoristite S-kod, dobijate 3 mjeseca besplatno. Maskira u potpunosti vašu IP adresu, tako da se vaš identitet ne može povezati sa skidanjem torenata, na primjer, što je jako bitno na ovim prostorima. Pogotovo bitno ako živite u okvirima granica Europske unije. Štiti vas od malvera, imate pristup nekim web stranicama koje ne možete da priđete. Konkretno, 1000 puta smo do sada ponavljali ovo, ali recimo kad pristupate Netflix bazi sa naših IP adresa, ovih balkanskih, da se tako izrazim, nećete vidjeti kompletan sadržaj. Ali ako u Surfsharku izaberete SAD, odnosno Sjedinjene Američke Države, i recimo grad New York, pristupit ćete kompletnoj Netflixovoj bazi. Najbolja stvar ako mene pitate što se Surfshark može instalirati na neograničen broj uređaja. Što znači da troškove kupovine jednog Surfshark naloga možete podijeliti sa prijateljima, rodbinom i sl. Pritom skoro Surfshark ima Surfshark One dodatak, a šta je to tačno? To je skupa alata u koji potpadaju Surfshark Alert. Ukratko, dobit ćete upozorenje o krađi vaših ličnih podataka u realnom vremenu, odnosno nećete na webu ostaviti neke podatke vaše lične koji danas sutra mogu stvarno da se zloupotrebe. Surfshark antivirus ne mora da objašnjam šta je antivirus, nadam se svi znate. Antivirus radi u realnom vremenu, što je sjajno, a naravno možete i offline da skenirate kompletan vaš računar. Surfshark Search bukvalno je sve prepljeno sa reklamama. U Surfshark Search ćete moći da dobijete, da kažemo, valjane rezultate prilikom pretrage, odnosno izbjegnut ćete personalizovane oglase i dobit ćete organske podatke. I dok sam ja ispričao sve o Surfsharku, Mađarska je za to vreme koristići srpske kupce prodala još više iPhona. Hajde ja plastično objasnim ovo. Recimo da postoji 5000 potencijalnih kupaca novog iPhona u Mađarskoj i 1000 potencijalnih kupaca u Srbiji. Apple je naravno u startu dao bolje nabavne uslove za kupovinu u Mađarskoj jer je naručila veću količinu. Onda mi Srbi odemo na kupujem, prodajem i slični website jer je cena iPhona bolja nego u našim maloprodajama i online shopovima i umjesto da kupimo projektovani 1000 u Srbiji, mi otkinemo deo kolača Mađarima. Recimo da to 500 nas uradi. Kada se podvuče crta, Mađarska je prodala 5000 iPhona, mi smo prodali 500. Dakle, 10 puta više. A posvećenje radi u startu je bilo 5 puta više. Što automatski znači da u sljedećoj turi naručivanja Mađarska ima još bolje uslove, a mi još gore. Da ne spomenjem moment u kome Mađarska prodala svu svoju prvu turu, odnosno lagir, i može da naruči novu, dok mi na lagiru još uvijek imamo 500 komada koji nisu prodati. Dakle, Mađari su em prodali više, em prodali brže, em dobili još bolje nabavne uslove, odnosno još manje će iPhone da košta, a mi sve suprotno toga. Ok, vratimo se sad na šverc. Dakle, vama će se vratiti AFA, ali vi morate da platite tu carinu. E sada, ono što je jako bitno da se razume, sad ovdje već upadamo u takozvani crni kanal. Ja ovdje ne mogu da vam dam neke konkretne dokaze, mislim da nije ni pametno, pre svega zbog X kanala i potencijalne mogućnosti da nas neko tuži, još veće potencijalne opasnosti da uđemo u hardcore konflikt sa državom. Ali iskreno boli me k***c. Da se ne lažemo. Ljudi koji prodaju, preprodaju hardware na kupujem prodajem, mahom to rade tako što su u nekom dilu sa nekom državnom strukturom, sa nekim tamo carinikom, da me razumete pogrešno, verujem da je 90% carinika itekako ispravno, ali u svakom žitu ima kukolja i ovdje je neka hardcore moljačina u pitanju, jer jednostavno sa tih 27% AFE ima dovoljno prostora i da se taj neki carinik potplati. Da se provuče bez plaćanja carine, misli, samo ti vidi kamion i kaže prođi i šta sad ti tu možeš da radiš. Itd. Da se ne lažimo, živimo u Srbiji, mislim, verujem da je još gore u Bosni i Hercegovini, da je slično u Crnoj Gori, u Hrvatskoj je dosta bolje zbog Europske unije, ali se ovdje par excellence mulja i krade. I ja sam poprilično siguran da je taj uvoz crne robe dozvolila upravo država, odnosno ne država kao država, nego neki činovnici, odnosno ljudi koji bi to mogli da praktično sve stopiraju i da urade pravu stvar za našu ekonomiju, ali to ne radi jer šuškica ide i njima u džep. Što bi se reklo, svi se tale. E sada, u svemu tome gde legalan distributer, legalna mala prodaja i sve pokušava na legalan način, bez muljanja, da zaradi, da plati radnike, da plati poslovni prostor, da plati taj neki showroom gde ću ja probati, ok, ne grafičnu kartu, to mogu da pogledam na X-testu, ali recimo da poslušam te neke slušalice, na primer, događaju se apsurdne situacije da se uđe u taj neki shop u kome opet ponavljam se plaća zakup, plaća taj neki sample komer tu stoji, da ljudi to probaju, nikada ne kupuje toj prodavnici, iskoriste vreme tih svih ljudi i odu kupe putem crnog kanala.
Što bi se reklo, bukvalno svaku ko kupi je saučesnik u toj krađi i uništavanju našeg budžeta i naše pozicije na svetskom tržištu. I da me ne razumete pogrešno, apsolutno razumem zašto se kupuje na kupujem prodajem. Iz istog razloga što smo 90-ih, a sećam se toga dobro, morali da idemo za Mađarsku i da kupujemo hranu. Ja nikad neću zaboraviti kada je moja majka, ta sam imao nekih 10-ta godina, bukvalno otišla u Mađarsku da nam kupi hranu i mi se kao klinci oduševljavamo tim nekim salamama, tim nekim viršlama, kobasicama, paštetama, mislim, pakao. Ono što želim da kažem je da ne osuđujem niko ako kupuje na taj način hardver. Zapravo, apsolutno ga razumem. Ali imajte na umu da uvek kreće od ideje jedne osobe vezano za bilo što. Konkretno u slučaju X-a sve je krenulo tako što se rodio jedan Dule koji je napravio X. I evo, koliko vas sada prati X. Takođe, kad je Hiće želao sa Nemačkom, naravno kažem Hiće da nas ne cenzurišu, kada je Hiće želao sa Nemačkom da uradi to što je pokušao da uradi, Hiće je bio taj jedan sa tom ludom idejom, bolesnom idejom, nenormalnom idejom. Ali nije on to uradio na kraju. Bilo je gomila ljudi koji radilo samo svoj posao. I ja sad znam da ne mogu ništa revolucionarno da uradim, tu smo gde smo. Dakle, ja neću moći da napravim bolju situaciju od tim što sam snimio ovaj video i ja razumem da ste vi dovoljno inteligentni da skapirate sve što sam vam sad ispričao i da svaki put kad mi kupimo to nešto nelegalnim putem dolazimo do, jeste, nama bolje cene, ali na duže staze praktično uništavamo ekonomiju sopstvene države, ukidamo radna mesta sopstvenoj državi, ukidamo šopove maloprodaje, nebitno šta se sa prodaje na kom je nivou. I onda ako se zapitate zašto recimo u SAD-u, odnosno u Americi su toliko niske cene, zato što oni imaju hardcore veliko potrošačko društvo. Prvo, mnogo ih je, druže, nenormalno ih je mnogo. Kupovna moć je daleko veća, svi uredno plaćaju poreze, jer opet ponavljam, Al Capone je pala zbog poreza. Šta pričamo mi dalje? I cijela mašinerija je napravljena tako da imaju naručivanje ogromnih količina, time dobijaju bolju cenu, time svi u lancu više zarade, time se jača ekonomija, stvaraju nova radna mesta, povećavaju plate i slično. Što bi se reklo, svaki put kad kupimo hardware nelegalnim putem, to su te sive zone koje je neko dozvolio, ali to jednostavno funkcioniše, mi kopamo sebi ruku. E sada, na početku videa materijala sam rekao sledeće. Zašto, kada bi jednostavno morao da objasnim zašto dolazi do tako visokih cena? Zato što smo mali. Jednostavno, kada se mali, nema velike konkurencije unutar zemlje koja bi se borila sa cenom. Dakle, konkurencija je uvijek dobrodošla. Ali da se ne lažemo, mali smo pa smo mali, u Srbiji ima 7 miliona potencijalnih potrošača. Naravno, za ovu grafičnu kartu, verovatno 100 puta manje ili 1000 puta manje, mislim. Ne treba nekoj baki ili deki ova grafična karta i slično, razumete što hoće da kažem. Ali za šta nismo dovoljno mali, da na sledećim izborima ne zaokružimo nakaradnu vlast. A vi se tripujete da ćete tako što nama pišete u komentarima nešto da promenite. Nećete. Promenit ćete samo isključivo na izborima. Budite 100% ubeđeni u to. Također u opisu ću vam ostaviti jedan link kako da popunite glasački listić ako ste ucenjeni. To smo snimili za naš, ako se dobro sećam, 12. rođendan. Dakle, umjesto slavimo 12. rođendan, tad su bili isto izbori. Ja sam odlučio da napravimo takav video materijal. Jer je to bitnije od bilo čega, to je prioritet. A kad smo kod komentara, šta vi pišete u komentarima? Za ovo 165.000 dinara, ala su ga preterali. Pa, jesu li ga preterali posle cijele ove priče koje se ispričao? Mislim da nisu, nego jednostavno ne mogu drugačije napraviti biznis model da to funkcioniše. Ovde se naravno mislilo na računar koji smo skoro testirali, u opisu imate link. Tu je jedan Miloš ostavio komentar ispod, kaže bravo za komentar, svako se malo razume komponente zna da se za taj novac može sklopiti mnogo jači računar. Ja se apsolutno slažem i mi smo prvi i najveći i kad se svi ostali YouTube kanali s ovih prostora skupe na jednom mestu i stave svoje buildove, ne mogu ni da dobace do cifre koliko smo mi računara sklopili, odnosno koliko smo vas puta naučili da sklopite računar. To uzgred i jeste bila cijela situacija kod PC DIY Asus akcija. Dakle, opcija 1, ne znaš da sklopiš računar, ne razumeš se u sklapanju računara, ne znaš kako to da uradiš, gdje da ljuriš komponente i slično. Ok, ako ne znaš, ja sam uvijek za tu filozofiju, brate, plati ako ne znaš. A ako znaš, apsolutno se slažem, idi na e-ponudu ili na kupujem prodajem, gde god, nebitno je. Juri jednu po jednu komponentu, neke mogu nove, neke mogu polovne, izvući ćeš najviše za svoj računar. Mislim, i ta filozofija je apsolutno ispravna. Onda je Dominus ostavio ispod komentar. Kaže, ali isto tako treba da znaš da takvi kompovi služe za neku, na primjer za ljude koje se ne razume da sklapaju, to sam već objasnio, hoće domaću garanciju, to isto je jako bitno. Ja se iskreno opredeljujem za donošenje komponenti preko, jer je ovdje cena preko 30% veća bez potrebe. I tu se opet vraćamo na ono vrzino kolo gde mi jeste, da, tu uštediš,
ali kasnije ti se do te mere obije o glavu da slušaš predsednika jedne države koji ti priča o potrošačkoj korpi i parizeru od 259 jebenih dinara. Ja ne mogu da verujem, brate, šta sam jebeno vidio na TV-u. Brate mili, onda posle diskutujemo da li je pojao taj sendvič ili nije pojao taj sendvič. Alo! Alo! Uzgled, ako mene pitate, 100% sam siguran da nije. I ko još pravi zidarac, brate, sa ona tri tanka lista, mislim, ona ne može se pojede koliko god da si nasjedio majoneza. Moralo je minimum još tri puta toliko se stavi. Dolazimo do jedne jako bitne komponente, a to je računar koji kupuješ kroz rate. Konkretno to u Gigatronu funkcioniše tako što nema kredita, mislim, jednostavno podeliti se na rate. I to jeste sjajna stvar, da se ne lažemo. Ako računar košta 165.000 dinara, čak i ako je skuplji 30%, ti jednostavno ne možeš da dobaciš do te neke cifre sa našim prosečnim platama. Ili možda napraviš glupu situaciju ako imaš decu, kao što recimo ja imam troje, i isto sam tako u gomilu nekih kredita, jer jednostavno ne mogu iz komada da platim sve. Jednostavno budžetiram tako sve gde ću mesečno da odvajam 50 evra za tu neku komponentu, ili to neko osiguranje koje plaćam i slično, gde na kraju dana jeste da platit ću više, ali sam mogu da iznesem, ovako iz komada jednostavno ne mogu. I tu dolazim do jednog komentara, kaže zašto bih dao 65 evra na rati kad mogu 520 u kešu, recimo, glupo poređenje. Pa naravno da idealan scenarij ako možeš da daš odmah u komadu keš. A kad ne možeš, a treba ti to nešto, da se ne lažemo ljudi, mi živimo u zemlji u kojoj ljudi podižu kredit da bi išli na more. Ej, o čemu pričamo dalje? A opet vraćam na to, to se rešava na izborima. Još jedan komentar moram da pročitam i da za vas koji niste pogledali prethodan video, jednostavno, možda nije bio prethodan, nebitno, skripirat ćete koji je u pitanju, je Gigatron računar kome smo dali platinum priznanje, došlo je do greške, objasnio sam kako je došlo do greške, tako da ostavit ćemo taj video u opisu i gde treba da kliknete da se ne ponavljam sada. Suština je da smo mu dali platinum priznanje koje je ostalo iz templatea, a zapravo je trebalo silver priznanje. A komentar vezan za to kaže nije bilo buildova 100 godina, a sada dva za dva dana. Kaže vam, non stop izbacujemo te buildove i najviše volimo da ih radimo. A onda Dragan dolazi i kaže da, tri tačke, na procesor i7 13. generacije stavlja vazdušno hlađenje, stavlja, a na i5 13400K ide all in one. Perfektno, nema šta. Jer Dragan nije slušao što Dule priča. Nisam ja ljudi sastavio te računare, ja sam ih sklapao kako bi napravili tu PC DIY akciju. Sastavljao ih i Gigatron. A naše je da vam kažemo kakve su termalne karakteristike i kakve su performanse. I to smo radili. A opet ponavljam, deo je Asus PC DIY akcije gde kompanija Asus vas bukvalno postiče da sami sklapate računar. A ja vas to bukvalno učim. I sa tim u vezi, Andrija. Dule, koliko vas ja dugo pratim i koliko puta sam pogledao sklapanje računara da doslovno mogu da pokrenem biznis sklapanje računara plus instalacija Windowsa. E, vidiš, ta edukacija, to je naš posao. Iskreno od srca, preponosan sam na tu zaostavštinu, odnosno kako bi Ameri rekli, legacy koji smo ostavili. Da budem totalno surov iskren, ako do sada nisi naučio u ZEG da sklopiš sam računar, pa stvarno zaslužuješ da ga platiš više nego što to realno može da te košta. I Marko Milošević, koji ima avatar ovako. Platina za ovo, 4 smajlija koji se kuturaju od plakanja, smanji narkotike Dule. E moj mare, kamo sreće ja se drogiram. Da se drogiram bilo bi mi 10 puta lakše, ali nažalost mnogih, jer bi vidim mnogi volili da sam ja prolupao i da sam pukao, ja se ne drogiram, zapravo ne pušim, ne pijem. Jedino gde se drogiram je to da sve na vreme znam da jedem kao svinja i kao prase i tako da smanjim stres. I eto se kiraši, zašto su kod nas cene velike. Mali smo, nebitni smo za globalno tržište, ne poručujemo velike količine, to i što bi moglo se prodati kod nas, a to nije mala količina, završi kao prodaja od strane neke druge zemlje, oni onda dobiju mnogo bolje benefite, mnogo bolje cene. I na kraju dana, apolitični smo i boli vas uvo sve u proseku, da se ne lažemo, da izađete na ulice, pa čak i kad su ovi bili protesti protiv nasilja, ja sam bukvalno svakom protestu bio, čak i kad su splasnuli sam odlazio. Jednostavno, ja ne razumem šta je potrebno se desi u ovoj našoj Srbiji da ljudi promene mindset. Koliko to, prijatelju moj, voliš da te jebu, da prostiš na izrazu, da bi shvatio da ne vodi ljubav sa tobom? Koliko je to? Ali okej, tu smo gde smo, idemo dalje. Ja ću se potruditi da uradim koliko ja mogu i kada bi svako od nas imao takav mentalni sklop, siguran sam da bi u roku od godinu dana prevrnuli ovu našu zemlju na jedno jako bolje mesto, sklonili loše ljude sa vlasti i došli do korektnih cena za hardver. I ne samo toga, bilo čega korektne cene. A kada smo kod korektnih stvari, još jedan put vas posvećam da je ovaj video podržao Surfshark, gde dobijate uz Xcode 3 meseca gratis. I da, ovo jeste reklama za Surfshark. I da, platili su nam da ovo kažemo.
I da, nikada u životu ne bi reklamirali nešto u šta ne verujemo. Znate kolike sam pare mogao da dobijem od kladionice kada sam bio u piku popularnosti vezano za YouTube? Samo da vam pokažem te mailove. Svi ćete u komentarima pisati bravo Dulo što si obio kladionice, to uništava decu, to pravi zavisnost i slično. Ali potpisujem da bi 70% vas da su bili u mojoj situaciji uzimali te pare. Jednostavno, takav smo narod. Ali to ne znači da ne možemo da budemo bolji. Moje ime je Dule, na X forumu me znate ko Animan, a mi se uskoro vidimo u nekom novom klipu recenzije ili što je gotovo bilo. Ostanite mi oštri. Ćao se.